Namaste. Opet se družimo sa našim čakrama. Sada smo došli do naše temene čakre. Ovo je posljednja čakra u našem fizičkom telu, posljednja čakra u našoj fizičkoj formi. I ona se zove Svadhisthana, Sahasrara, većina ljudi je zna tako, međutim u sanskriptu pravilniji naziv za ovu čakru je Sahasrara Padma. Padma znači sveobuhvatno. Pre nego što krenem uopšte u priču o našoj 7. čakri, koja je naša prva božanska čakra, ja ću reći jednu meditativnu mantru koja se koristi pre svega u Kundalini Reikiju, koji je ujedno jedini najsigurniji, da tako kažem, način buđenja Kundalini Reiki, Kundalinija, same Kundalini energije, zato što je on jedini, da kažem, energetski način na koji možemo Kundalini da držimo u pravom smeru, jer Kundalini je jako teško kontrolisati. Tako da, ako vam prije, možete li zatvorite oči pre nego što krenemo priču uopšte o našoj Svadhisthana čakri, dok budem recitovala ovu molitvu. Gospode, učini moje ruke svjedočanstvom Tvoga mira. Tamo gde je mržnja, daj mi da donesem ljubav. Tamo gde je uvreda, daj mi da donesem oprost. Tamo gde je različitost, daj mi da donesem jedinstvo. Tamo gde je zabluda, daj mi da donesem istinu. Tamo gde je sumnja, daj mi da donesem veru. Tamo gde je očaj, daj mi da donesem nadu. Tamo gde je mrak, daj mi da donesem svetlost. Tamo gde je tuga, daj mi da donesem radost. Pomozi mi, Gospode, ne toliko da tražim utehu, koliko da tešim. Ne toliko da tražim razumevanje, koliko da razumem. Ne toliko da tražim ljubav, koliko da volim. Jer onaj ko daje, taj i dobija. Onaj ko zaboravlja za sebe, sebe ponovo pronalazi. Onaj ko oprašta, tom će biti oprošteno. Onaj ko umre, taj se rađa u večnom životu. Pomozi mi, Gospode, učini moje ruke svjedočanstvom Tvoga mira. Namaste. Ova molitva ili meditativna mantra je i najbolje objašnjenje šta je naša duhovnost, šta je naša duhovna čakra. U slučaju se pitate šta se dešava sa mojim lusterom, sve ok, sa mojim lusterom sam se malo više energije pokrenula, ili ipak ja sam pokrenula moju Kundalini da bi vama bilo bolje tokom ovog videa. Naša Kundalini energija kada prođe kroz ovaj centar, ona nam daje potpunu svest. Znači kada jednom Kundalini zaista prođe kroz našu temenu čakru, mi postajemo jedno sa univerzumom, mi postajemo jedinstvo svega i ova molitva baš o tome i govori. Da jednostavno u tom stanju svesti, ako dođemo do tog stanja svesti, dovoljno dugo boravimo u ovom stanju svesti, mi zaista želimo sve to, mi želimo da donesemo utehu, mi želimo da donesemo mir. To ne znači da smo zaboravili na sebe, ne, naprotiv, mi samo želimo da budemo oruđe božanstva u nama, što u stvari i jesmo. Međutim, da krenemo mi putem koji već smo kroz ovu miniseriju nekako postavili. Ovo se zove temeni energetski centar, Sahasrara, Padma Sahasrara. I ona se zaista nalazi ovde i ona je kao i prva čakra, ako se sećate, ako ne, slobodno pogledajte prvi video. Naš prvi energetski centar isto nema izlaz nazad, znači nema nikakvo mesto u kičmi. Ono bukvalno prolazi kroz teme i prolazi kroz ceo mozak, dalje kroz kičmeni stub. Ona jednostavno nema svoj drugi deo. Ona je isto jednopolna, da tako kažem, i ona ide nagore, za razliku od naše prve čakre koja ide dole, ona ide nas vuče gore. I kada se spoje prva i
7. čakra, mi napravimo balans između duhovnog i fizičkog sveta i tada nastaje nešto što mnogo ljudi želi da uradi, a ne zna kako, zove se manifestacija bilo čega. Ona kontroliše epifizu, sećamo se da sve čakre koje se nalaze u glavi, znači Ađna i Sahastrara, oni kontrolišu žlezde koje se nalaze u našem mozgu. Ova čakra kontroliše epifizu i njena boja varira. Znači ona je, pošto boja svake energije je, da kažem, prozirna bela, tako nekako je možemo definisati, jako je teško definisati boju. Sve naše čakre su u stvari te neke bele boje, samo kao što sam rekla bilo u svim drugim videima, ona vibrira na određenom nivou. A s obzirom da je ova frekvencija za ovu čakru jako visoka, ona ne može da se definiše bilo kojom bojom, ona je jednostavno takva kakva je, ona pokazuje svoju pravu prirodu, što je bela boja. Neki kažu da je vide i kao šarenu, znači da sve dugine boje što je moguće, ali to bi onda po nekom mom iskustvu značilo da je ova čakra možda malo blokirana ili da nismo u dovoljnom kontaktu sa njom. Ona ako je čista, ona je čisto bela, snežno bela. Njene osobine su prosvetljenje, spajanje sa univerzalnim jedinstvom i ta zaista osjećamo baš pre neki dan kroz neku priču o svemu ovome, priču o astralu, nadam se ću uskoro krenem pričam malo ozbiljnije i o mojim doživljajima u astralnom projekciji, pošto je ovo za nas vrhunska čakra u našem telu, ona je prva anđelska čakra, znači sve čakre koje izlaze iz našeg tela, one su transcendalne, i anđeli i arhanđeli, njima je to prva čakra, znači ono što je nama vrhunsko prosvetljenje i wow, super neki guru, za njih je anđeo na najnižem mogućem nivou svesti. I anđeli naš, mislim, bića koje su na tom višem nivou svesti, obično, meni to jako bilo zanimljivo, da nas zovu hologramska bića, jer mi živimo u hologramskom svetu po njima. Iako mi, na primjer, ja nekad zovem, to su hologramski anđeli, neke vrste anđelskih bića. Ono što ja smatram hologramom, očigledno nije to zaista to. Mala digresija čisto, možda je nekome zanimljivo. Jednostavno kad smo ovde, onda smo potpuno svesni svega, potpuno smo jedno, znači više nema dualnost, više nema dualnog sveta. Kada je neaktivna, onda je skepticizam prema duhovnosti, preterani materializam, ne možemo da razgraničimo šta je duhovni, a šta je materijalni svet. To je jako često. I mnogim ljudima je ova čakra jako zatvorena, potpuno mi jasno i zašto. Mislim, ne u potpunosti zatvorena naravno, ali da kažemo najneaktivnija od svih, potpuno razumem zašto je to. Kada je uravnoteženo, onda osjećamo duboki mir i znanje da sve dolazi u pravo vreme za to. Očigledno sve će da dođe na svoje mesto u određeno vreme, ali samo treba imati mir da se to desi, jer ako smo nemirni, onda blokiramo manifestaciju. Kada je hiperaktivna, onda je nemogućnost razumevanja života u fizičkom telu, time osoba počinje da živi previše u umu, znači previše kad kažemo nekome je glava u oblacima, znači njemu je glava verovatno, tu mu je osnovno. I to je jako zanimljivo. Mi ljudi smo ceo život u oblacima, nama je celo vreme glava u oblacima, zato što je materijalno fizičko telo jako teško, težak je život generalno na planeti. Onda nam je lakše da se mi sad popnemo gore i gore, sve lagano, lepo, super, možemo da u svom umu napravimo ceo novi život sa novim ljudima, sve onako kako nam izgleda. Ali kad treba da se spustimo dole, onda je to već problem. Tako da, balansiranje ovog centra je jako bitno, pogotovo ljudima koji su počeli se bave nekim energijama, koji su počeli rade reiki, koji su počele
bilo kakav duhovni rad. Jako je bitno da se prvo ovaj centar balansira. Naravno, uvek krećemo našeg srčanog centra, mi treba prihvatimo ljubav i sve ostalo. Međutim, ova čakra je jako bitna, jer kroz nju mi primamo sve iz univerzuma, ne bukvalno kroz nju, primamo kroz transcendentalnu čakru koja se nalazi malo iznad nas, ali otprilike u naše telo ulazi kroz temeni centar i onda ulazi u bindu. Ja neću u ovom momentu pričati o bindu tački, o tome ću sasvim neko novo poglavlje svega ovoga da pričam, jer ona je jako bitna u celoj priči o našem životu, a jako malo ljudi priča o tome. U stvari, želela bih o tome malo da kažem. Sljedeća stvar koju želim da pričam, to su simptomi buđenja. Znači, ovo je čakra u kojoj ne postoje, znam da mnogi su se zainteresovali za životinjski i božanski aspekt. Ova čakra nema ni božanski ni životinjski aspekt, zbog toga što ona upravlja svim čulima i ona je jedinstvo. I mi ne možemo više da izađemo iz tog jedinstva. Mi ne možemo više ništa od toga. Tako da morate da budete svesni da je ovo vrhunac svega. Tu ne postoji ni božansko ni životinjsko, mi smo jedno sa svime. Kada dostignemo ovu čakru, poznato je da je to jedinstvo Šive Šakti, poznato je da je to jedinstvo primarne božanske i primarne muške energije, ženske i muške energije koje se spoje u jedno i postanemo jedna celina. I ovo je stanje samadija, znači kada kundalini u bilo kom momentu prođe kroz sahastraru, prođe kroz naš temeni centar, mi doživljavamo ono što se zove samadi ili zen ili kako već neko zove, potpuni mir, potpuna relaksacija tela. Ovo je potpuno, ovdje se sva energija bukvalno akumuliše i jednom kad prođe ta čuvena kundalini kroz to, nikad se više ne vrati, niti mi želimo najiskrenije više da se vratimo. U ovo stanje svesti neki jogini najčešće govore kao da je neko stanje smrti. Sad, ne znam koliko može da se kaže, smrt nije bukvalno smrt u kojoj mi mislimo, nego to je jednostavno gubitak svesti o dualnosti. Znači, u tom smislu smrti. Smrt dualnosti, smrt tog nekog fiziološkog, fizičkog tela. Međutim, naravno, mi ćemo, ako dođemo u to da smo prošli kroz tu čakru i doživjeli taj neki samadi, mi ćemo da nastavimo da živimo, naravno, život na nekom drugačijem nivou. Teško da će mnogo ljudi da nas razume kada budemo u tim nekim većim čakrama, ali postoje, naravno, ljudi. Dan danas ekstremno mali broj ljudi postoji na planeti koji je prošao kroz ovu čakru i koji živi uopšte u ovome i ti ljudi, verujte, da ne žele da budu ovako javno na bilo kom mestu, niti žele pričati s ljudima, niti apsolutno ništa vezano za to. Kao što sam rekla, to je prva je čakra za viša bića i sad bi ovdje malo dotakla šta su to viša bića. Viša bića su uglavnom energetska bića. Zašto kažem uglavnom? Zato što postoje neke vrste životinja koje mi smatramo da su one jako niske, međutim one su zaista mnogo više duhovne nego što mi mislimo, čak i neke vrste biljaka. Uglavnom kada kažem viša bića, uglavnom se to misli na anđele, vile i tako to. Oni imaju muladaru, našu svadistanu. I prvo što se desi, kada hoćemo da izlazimo, sad ću pričati naravno o smrti, kada izlazimo svesno iz tela, to se zove maha samadi,
Kada neko želi da svesno izađe iz svog tela, apsolutno svesno, znači nije umro zato što mu je otkazalo srce, nije umro bilo kojim drugim putem, nego je jednostavno odlučio, ok, ja ću živim toliko i toliko godina i u toj godini, u toliko i toliko sati ja ću da sednem u meditaciju, da uđem u samadhi, da jednostavno pogasim sve svoje čakre i izađem iz svog tela. To se zove maha samadhi i to je jedini svesni način izlaska kroz sahastraru. Ja ću naravno kasnije u sljedećim video snimcima pričati malo podrobnije kako mi zaista izlazimo iz svog tela, jer uopšte cijela ova priča o kala sistemu života je sljedeća stavka je naravno završetak fizičke forme. Ja kažem, ovakvi ljudi su najlakše, najviše ih je bilo za vreme juge pre ove, znači nije Kali juga, nije Sata juga, nego Sata juga, ali neka pre ovoga, to je mnogo jogina je tad izašlo tako svesno iz tela. I ljudi koji svesno izađu iz tela, oni se više ne reinkarniraju, znači njima je to zadnja reinkarnacija i oni se neće vraćati više ovde, jednostavno pokupili sva znanja ovog svijeta, šta ćeš dalje realno, pošto je naš jedini cilj, sve što treba da naučimo kako da živimo u svakoj čakri od tih, da imamo iskustva svih čakri i da delujemo iz svake čakri, da znamo kako tačno da se spustimo u svaku čakru po određenoj potrebi. I međutim, kad sam rekla ne reinkarniraju se, postoje izuzeci kada one mogu da se reinkarniraju, to je njihova slobodna volja. Znači jednostavno ljudi su svesni da imaju još nešto da urade, da imaju još nešto da ponude od svojih znanja. Oni više neće učiti, oni će doći da daju znanje, u stvari, i živeće život tako u suštini kao roditelji koji znaju gdje će dece da padnu, ali ne mogu ništa da urade povodom toga, ili dete tvrdoglavo. Mi ćemo lepo da ih, znači, takvi ljudi dolaze na planetu Zemlju da daju svoje znanje. To je prva stvar. Druga stvar je da planeta Zemlja njih pozove, da im treba u određenom momentu samoj planeti dovoljno svesnih ljudi da ona može da odradi neke svoje funkcije. To su dva jedina načina kada ovakvi ljudi mogu da budu pozvani na planetu Zemlju i da se reinkarniraju još jedan put bar. To su neke stvari koje su vezane za život u ovoj čakri i za smrt iz ove čakre. Jer naravno, mi ulazimo kroz ovu čakru, neki izlaze kroz nju, ali svi mi zaista uđemo negde u 3. mjesecu otprilike, malo posle 3. mjeseca, kako ko. Naša duša uđe kroz teme i bebino teme je uvek mekano, baš iz tog razloga da energija sad ne mora da ulazi u neku tešku fizičku formu. Znači uđe kroz teme i energija se zadržava na bindu. Bindu je ovde kao zaravnjenje jedno. Svako zna to da osjeti. I ona se tu zadržava do momenta kada se celokupno telo napravi. Znači, telo se oživljava u momentu prvog plača. Dotle dete nije energetski živo. Ono ima potencijal. Šta god, kakve god sad priče bile i oko pobačaja i oko bilo čega, energetski se dete ne smatra živim do momenta dok ne počne da plače. Zato što je taj plač okidač naših amigdala, koje su neaktivne, one ih podignu i vrate u svoju fizičku formu i u tom momentu dete postaje svesno. Prvi plač je nešto što oživljava dete, oživljava ulogu deteta u stvari. I zbog toga se u astrologiji uzima presek vremena zvezda na nebu u momentu prvog plača, odnosno kad se dete rodi. Dotle je dete samo potencijal, svejedno što ima potpuno sređeno telo, potpuno izgleda kao ljudsko biće, ono u energetskom smislu i u psihičkom smislu još uvek neaktivno, jer se tada bude
svi fiziološki postupci. Budi se mozak, budi se srce, bude se pluća, tek je onda dete živo. I naravno popale se sve čakre i automatski mnogi su me pitali da li to što mi živimo u određenoj čakri, što se rodimo u onoj čakri iz koje smo izašli, da li se to odmah desi čim se dete rodi, da ostane energija u toj čakri. Da, energija ostane u toj čakri u kojoj smo se rodili i kasnije u životu mi ili treba da ostanemo u toj čakri ili treba da evoluiramo. Najidealnije bi bilo da se evoluira, ali nismo svi u tome, naravno. I nismo svi došli istim putem. Došli smo istim putem, ali nismo došli na istu destinaciju. Tako da je to u suštini sve što ja vam kažem o ovoj čakri. O čakrama možda se priča mnogo, zaista, ali ja mislim da je ovo najminimalnije što je potrebno da znate o ovome. Ako nekoga zanima više čakrama, to je Kundalini Reiki, to su neki drugi kursevi koji mogu da vam daju neka šira znanja. Ovo je neki početak čisto da razumete sebe, možda nađete sebe u nečemu od ovoga. I sad ćemo naravno da radimo meditaciju. Ja neću govoriti Biđan mantru za ovo, zato što se smatra da ovaj lotos, beli lotos, ima bezbroj latica. I onda Biđan mantre nisu potrebne, a sem toga Biđan mantre za nju je tišina. Nije om je začnu, pošto, evo i to da kažem, mnogi smatraju da je om, nije om, nego a-o-m i tišina. Znači ima 4 mantre, ima mantru a, ima o, ima m i tišinu. Tišina je naša sahastrara. Za ljude koji su se možda prvi put uključili, ja ću ponovo objasniti kako ulazimo u meditaciju. Zauzmemo položaj koji nam je najbolji u ovom momentu, da li je to sedeći sa nogama koje su ispružene, nisu prekrštene, dlanovi su okrenuti nagore ili su spušteni na nas, uopšte je nebitno. Ili ako je to previše naporno, možemo da legnemo i da namestimo sebe u najudobniji položaj. I bitno je da nas niko ne uznemirava nekih možda 5 ili 10 minuta, ako je to moguće. Naravno, svaka ova meditacija je, i ova i prethodne meditacije su naravno energizovane, u ovom slučaju Kundalini Reiki. Tako da možete osjećati neku vrstu energetskog tretmana tokom ovog videa i kad god vam bude trebalo možete ponovo da se vratite naravno ovde i dobrodošli ste se uvek vratite tu. Kada ste se namestili u taj udobni položaj, lagano ćemo da zatvorimo oči i da prenesemo svu našu pažnju unutar sebe. Pratimo ritam disanja. Pratimo svaki udah i svaki izdah. I svakim udahom osjećamo kako bela iskričava svetlost negde iz daljine kosmosa pada po nama. A sa svakim izdahom sve ono što nam ne prija, sve ono što su napetosti, lagano odlaze u pod. Produbljujemo dah. Sad zamislimo sebe na obali divnog jezera. Stojimo na obali, ispred nas je voda i pogledamo tu vodu. Da li je bistra, uzburkana ili možda bistra i potpuno mirna. Ne osuđujemo, samo vidimo, shvatimo kako to izgleda. Pogledamo ka središtu jezera i vidimo ogroman beli lotos sa bezbroj latica. I lagano počnemo da hodamo prema njemu.
hodamo tik ispod vode. Osjećamo vodu na našim stopalima. Osjećamo kako je to biti iznad vode. Kako je hodati po njoj. Uđemo u lotos. A na središtu tog lotosa vidimo savršeno biće. To može biti neki glumac možda. Ili nešto sasvim deseto, može biti naše više ja. Kako god da mi zamišljamo savršeno biće, ono tako izgleda. Ne mora imati pol, ne mora imati lice, samo treba da znamo da je ono savršeno. I sad zamislimo ili intuitivno znamo šta je ona stvar koja nam najviše treba. Da li je to hrabrost, sigurnost, vera u sebe, možda malo ljubavi. Šta god da je, kažemo. Meni sad treba sigurnosti ili nečeg drugog. I mi znamo da to savršeno biće to ima u sebi. I ono nas zagrli. Zagrlimo i mi njega. Toliko jako da postanemo jedno sa njim. I onda se naša latica, polatica, zatvori se ceo lotos. I bela obnavljajuća svetlost pada kroz vrh tog lotosa, pravo na naše teme. Obnavlja svaku ćeliju našeg organizma, a ono što nam je najviše potrebno ulazi u te ćelije. Ostanemo malo tako. Naš lotos se polako otvara. Bela svetlost se integrisala u nama. A mi ponovo budemo svesni zagrljaja našeg savršenog bića. I sada osjećamo tu snagu ili šta god da smo tražili u sebi. Znamo da je sada imamo dovoljno. Pa onda polako izađemo iz lotosa. Ponovo hodamo po površini vode. Korak po korak, uživamo u svakom koraku. Sve dok ne dođemo na obalu. I ponovo sa obale pogledamo. Da li se voda promenila? Da li je sad mirnija? Napravimo ponovo udah i izdah. I lagano se vratimo u naše fizičko telo. Možemo da protrljamo naše dlanove, da malo energizujemo naše divne oči, pogledamo, zatvorimo oči, pa ponovo pogledamo. I pređemo preko temena glave, ostanemo malo na temenu glave. I spustimo se nazad, sve do srca. Satnam. Hvala vam na poverenju, nadam se da vam je bilo lepo i vidimo se u nekom drugom videu.